Supruga Mikija Đuričića proživljava pravi haos zbog Mine Vrbaške i njenih priča o druženju sa pčelarom iz Kupinova. Naime, kako prenose mediji, Angelina želi da se suoči sa Minom zbog priča o tome da je sa Mikijem koristila nedozvoljene supstance. Tu priču je pokrenula Mina Vrbaške. Ona je rekla pre nekoliko godina svojoj majici Ivani kako je navodno probala neke nedozvoljene supstance sa Mikijem. Ivana je sve te navode pustila tada u medije, ali se to tada zataškalo. Međutim, opet se pokrenula ista priča i stigla je do Angeline, pa je normalno što žena sad od Mikija traži istinu. Ipak ima sa njim dete i ne pada joj na pamet da rizikuje. Objašnjava izvor blizak Mikiju, dok Mina Vrbaški ne želi da priča na tu temu. Ne dajem više nikakve izjave za medije jer sam se povukla iz javnosti, a što se tiče Mikijeve porodice, nemam dodirnih tačaka sa njima niti bilo kakav kontakt, rekla je kratko Mina koja je sada u Norveškoj kod svog dečka. Angelina kada je čula tu priču, ni malo joj nije bilo prijatno, pogotovo što ona ne voli da se od nje nešto krije. Zato je pokušala da stupi u kontakt sa Minom, ali joj se ona nije javljala, čak joj nije ni odgovarala na poruke. Njena majka Ivana beži. Promenila je broj mobilnog, pa nju više ne može da dobije. Angelina je očajna, juri na sve strane da sazna istinu, ali svi ćute. Miki kada bude saznao šta su sve i ko je pričao o njemu, poludeće. Ona mnogo voli Angelinu i poješće se kada sazna da su je nervirali, kaže izvor za Star.